Pozdrav ljudi, da li će Slaviša Kokeza postati bivši predsjednik Fudbalskog saveza Srbije? Pokušat ćemo da saznamo nakon intra. Bum. I pozdrav ljudi, moj ime je Marko, vi ste na dobro poznatom kanalu Fudbal Star. Ukoliko ste novi, domaći fudbal je ovdje u centru pažnje. Uskoro ćemo malo proširiti vidike i malo pričati o nekim drugim ligama. Naime, kao što ste vidjeli po naslovu, da li Kokeza je bivši, da li dolazi Nemanja Vidić, verovatno gomila vas je reklo da, to je to. Pa ćemo sada pokušati da analiziramo da li je ovo samo clickbait jednih novina, da li će se ovome pisati u buduće i da vidimo na osnovu čega to može da kažemo da istina ili ne, nije istina. Idemo polako da vidimo šta se to dešava, da vidimo ovako kažu objektiv.rs, eto jedan medij koji meni nije baš puno poznat, ali na Facebooku nekoliko portala izbacilo sličan naslov da je Kokeza bivši i da se čeka neko ko će preuzeti savez i pominju se neka imena, ovdje je tu Džajić, Mitar Mrkela, Matija Babović, Nebojša Leković i Nemanja Vidić. Znači ovo su imena, na drugom portalu sam pronašao da su u pitanju Leković, Vidić i Džajić, tako da ajde da kažemo da ima nečega dok je to više portala objavilo. Ja ću sada pokušati da nekako analiziram prethodni period u našem savezu, pa da na osnovu toga eventualno kažem neko svoje mišljenje. E sada, najlakše analizirati, jeli, to može svako, predvidjeti je malo teže i znate da ja vrlo često promašim, ali ajde krenemo od početka. Kasnio je Pixi, vidjeli smo da je savez zaista želeo njega da dovede, pa onda je bilo hoće, neće, pa su se pojavila neka imena, pa kada je bila ona vest da će Savo Milošević verovatno biti jedini kandidat, došao je sastanak Aleksandra Vučića i Dragana Stojkovića Pixija. Svi su se pitali, ok, šta se sad ovo dešava, šta ima predsjednik države da radi sa budućim eventualno selektorom, ali ovo je Srbija i znamo da naš predsjednik voli da umeša prstiće svuda, ali nećemo sada o tome. Šta je ovdje ključno? Da li možda postoji mogućnost da je jedan od uslova da Dragan Stojković Pixi preuzme našu selekciju, bilo da se možda Slaviša Kokeza skloni sa mesta predsjednika? Ne znam da li je to tačno ili nije, kažem, ovo je čisto moje nagađanje, jer nakon toga, eto, Dragan Stojković Pixi je preuzeo reprezentaciju Srbije, ne znam se šta se čekalo, moja neka vizija je bila da se tu možda finansijski čeka da on dogovori ono sa Kinezima, jer znamo da je on imao sa Kinezima jako dobar finansijski ugovor, čvrst, jeli, moraju da ga prekine, ne možeš da imaš dva ugovora, pa sam mislio da tu negde leži problem. E sada, možda je i ovo deo problema. Nakon toga, šta još možemo da utvrdimo, jeste da je Slaviša Kokeza bio pozvan na neki informativni razgovor, nije bilo ni saslušanje, nego informativni razgovor oko nekih mutnih radnji, ne znam tačno šta je bilo, nisam baš onako išao u detalje da ispratim, ali šta to nama govori? Ako nas je istorija ičemu naučila, to je da kada hoćeš nekog da smeniš, odmah se pozoveš na njegove crne dane, odnosno na njegove mutne radnje. Kažem, govorim mutne radnje, jer može to biti i ovako i onako, i sada kada pogledamo, kada si predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, naravno da moraš da zažmuriš na jedno, pa na drugo oko, naravno da je tu puno uticaja, da je tu puno igrača, da ti moraš da balansiraš i da se tu negde uvek, čak i da imaš najbolju volju, da imaš najbolje namere, moraš dotaći nekih, pa da li da kažemo mutnih, ali kažemo nelegalnih radnji. Tako da, ako ćemo da pričamo o tome da postoji jedan na svetu predsjednik fudbalskog bilo kog saveza da nije bar malo nešto uradio nažao ili da kažemo protiv zakona, onda se tu varate. Setimo se i Big Sam kad je preuzeo Englesku, kako je vrlo brzo bio oteran jer su isplivale neke njegove radnje gde on savjetovao neke varijante za utaju poreza, tako da toga svuda ima. Znači, šta hoću da kažem, da li sad odjednom vlast nešto ispituje Slaviša Kokezu? Pa ne, mislim, oni da hoće njega za nešto da osude, siguran sam da imaju materijala, međutim, ovo je sada neka igra, da kažemo neka poluga. Ok, ne možeš doći reći, Slaviša, zamolili bi te da odeš, naravno da on to neće pristati, nego se onda to radi tako što ti njega pozoveš na neki informativni razgovor na kojemu se indirektno možda saopšti da mora da ode. E sad, to su neke vizije, šta se dalje dešava, vidimo da ovdje možemo pronaći neke informacije o tome ko bi mogao da dođe. Sa Pixijem stiže bivši kapiten, poznati svi pomoćnici. Međutim, odmah idemo na sljedeću vest. Kako je Slaviša Kokeza odlučio da može biti pomoćnik u reprezentaciji? Ko može biti pomoćnik u reprezentaciji? Naime, ovdje u ovom tekstu imate jasno objašnjeno kako je svaki selektor
morao da ima i Partizanovca i Zvezdaša u taboru, pa eto, Muslin je imao Đorovića Krstajića, Krstajić je imao Obradovića Žigića, Tumbaković Jankovića Žigića i sada se spominju Đorović i Saša Ilić. Da li je ovo još jedna poluga, da li ja ovo što pričam uopšte ima veze, ne znam. Znači, hoću da kažem, sve ovo što sam ispričao, nemam neke jasne dokaze, da kažem. Jednostavno, to mi tako deluje, moguće da će Slaviša Kokeza biti bivši, da li uskoro ili u nekoj budućnosti, ne znam, ali opet ne mogu ni da predvidim, jer nisu ovo neke stvari koje su zasnovane na fudbalu, koje su zasnovane na pisanju medija, jednostavno šta se dešava iza kulisa, to ne znam. E sada, ono što vas verovatno najviše zanima jeste da li Nemanja Vidić može biti sledeći predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Ne znam, pokušao sam nešto da saznam, pokušao sam preko nekih ljudi da probam da dođem nekako do nekog komentara, nekog koji je u blizini Nemanje Vidića, niko ništa ne zna. Jer ono, šta sve u stvari znamo? Znamo da je on izdao jedno saopštenje gde jasno govori da dosta više, da je uputio kritiku u Fudbalskom savezu Srbije. E sada, da li to što je uputio znači da će se uzeti za to da bude predsednik Fudbalskog saveza Srbije, nisam siguran. Svestan je i on da kad bude tu došao, da će morati da radi kompromise. Znači, ne može niko da dođe, pa čak evo i sam Pixi za kojeg smo svi tvrdili, neće on dozvoliti, evo vidimo već da mu se tu nametnuo i jedan i drugi, ajde, jedan od tih, kažemo, pomoćnika, jer Kokeza insistira da bude Zvezda, Partizan, odnosno da bude taj neki prividni balans, ne znam šta bi rekao, ne znam šta to može da znači i za jedan i za drugi klub, večiti, prosto glupo, zašto ne bi neko iz Vojvodine ili iz Radničkog, iz Niša bio, mislim, to su totalne gluposti, ali dobro, znači, sam Vidić je svestan da ukoliko dođe moraće da pristane na kompromise, da li to njemu treba, on je neko ko je slovi uvek za srčanog, za borbenog, za poštenog čoveka, da li kao takav sa tim svojim atributima može biti zanimljiv u savezu, ne znam, zaista. Prosto, eto, napravio sam vam možda naslov da li menja ili menja, ne znam, zaista, voleo bih da čujem i vaše mišljenje. Ima i dosta vas koji uspete, pogotovo vas iz dijaspore, koji tamo uspete da pročitate neke naslove koje mi ovde ne vidimo, pa onda možda iz nekih komentara dođemo do zaključka šta se ovde dešava. Sve o svemu, ne bi me ni začudilo da i Slaviša Kokeza i u narednih godinu dana bez problema ostane na čelu Fudbalskog saveza Srbije, jer setimo se samo Tomislava Karadžića, su smenjivali jedno godinu i po dve dana, pa je onda bila ona situacija gde on rekao da će se povući decembra, pa je onda ostao do jula i tako dalje, tako da sve su to neke igre, sada će vjerojatno i Slaviša Kokeza pokušati da se nekako ustoliči, sad on skuplja svoje argumente zašto on treba da ostane za predsednika Saveza, pa ćemo vidjeti kako će se to sve završiti. Za kraj samo da spomenemo jednu divnu stvar, ovde kaže Prandelijev poklon Pixiju, Vlahović po modelu Mutua, Gilardi i Jovetića. Videli ste da sam objavio da zaista Srbija ima sjajne napadače i da će biti ogromna konkurencija za prvog napadača. Da li ćemo igrati sa dva, ne znam, vidjet ćemo nakon prvog meča, ali svakako da Pixi ovdje ima jedne slatke muke, onako nezahvalan posao. I u prošlom videu sam pričao o Đužđeviću koji je pristao da igra za Crnu Goru. On je bio na pragu reprezentacije Srbije, međutim njemu se nije svidjela ideja da bude četvrta opcija, vidimo realno da jeste četvrta opcija, jer imamo Mitrovića koji bez obzira na slabu formu, kada dođe reprezentacija, gazi i siguran sam da će to raditi i pod Pixijem, imamo Luku Jovića koji prosto ima tu reputaciju, ima kvalitet, fali malo, ali malo fali da bude opet onaj stari Jović, i sada imamo Vlahovića koji je bukvalno malim koracima došao sada već na velika vrata, tako da imamo tri sjajna napadača. Bilo bi šteta sada ne igrati sa dvojicom, mislim da Jović može da igra sa Mitrovićem ili Vlahovićem, možda čak i Vlahović i Mitrović mogu nekim opcijama da budu zajedno na terenu, ali o tom potom, to su već Pixijeve muke. Tako da, prilike to bi bilo to, čekaju nas jako zanimljivi mečevi, pre svega ovo je moj sajt, da pogledamo reprezentacija, ovde ćemo pratiti sva dešavanja i rezultate, kao što možete da vidite, 24.3. Srbija igra protiv Republic of Ireland, odnosno Republike Irske, jako bitan meč za kvalifikacije, jer upravo sa Ircima bi trebalo da se borimo za to drugo mesto. Što se tiče drugog meča, 27.3. Srbija, Portugal i 30.3. Azerbejdžan, Srbija. E sada, bit će malo šira analiza, pogotovo ovog meča sa Portugalcima. Portugal je zaista zacementiran kao ovde glavni favorit, to me nema priče, prosto vidimo kakvu imaju reprezentaciju. Međutim, treba istaknuti da Ronaldo
trpi ogromne kritike u Italiji, obrušili su se na njega potpuno, zato što Juve opet nije uspeo da osvoji Ligu šampiona. Ne samo da nije uspeo da osvoji, nije uspeo ni blizu da stigne. Vidimo da Žota se budi, ali da nije u formi, da je imao čak i povredu u Liverpoolu, tako da ti neki bitni igrači Portugala nisu na najvišem mogućem nivou, tako da možda ovde imamo priliku da na jedno iznenađenje, jer Portugal neće moći da skautira našu reprezentaciju, jer ni sam Pixli ne zna ko će istrčati na teren, a kamoli njihov selektor, tako da možda ovde jedno iznenađenje može da bude onako senzacija i da možda uzmemo 3 boda Portugalu i ko zna, možda se i uključimo u borbu za to prvo mesto. Tako da ljudi, to bi bilo to. Da li želite Vidića, pišite šta mislite o Kokezi, znam da ga ne volite, imao je neke i pozitivne i negativne strane, tako da jednostavno to bi bilo to. Ljudi, hvala puno na gledanju, pišite sve što vas zanima, like, dislike, šta god, pa se vidimo uskoro. Pozdrav!